Podvarak sa suvim mesom iz zemljane šerpe. Glavicu kupusa isecite na četvrtine. Svaki komad isecite na rezance. Sitno iseckajte glavicu crnog luka. Podmažite zagaranu šerpu i u nju izručite iseckan luk. Povremeno ga mešajte dok ne postane staklast. Tada dodajte kupus i još masti. Povremeno promešajte kupus. Kada se uprži, dodajte kašičicu aleve paprike par listova lovora, nekoliko zrna bibera i na kraju suvo meso. Meso uronite u kupus, još malo zamastite, poklopite šerpu i ubacite u reru. Ukoliko vam je potrebna zemljana posuda, link do sajta je u opisu. Cug postavite na sredinu i malo odškrinite pepeljaru. Krčkajte sat vremena da se kupus zapeče i meso omekša. Isecite hleb, oljuštite beli luk i poslužite se. Neko voli i da umoči. Kompletan recept je u opisu. Zapratite moj kanal za još recepata iz zemljanog posuđa.